To je radionica u okviru nacionalne kampanje Ne pretrčavaj život ređi na pešački, koju organizuje Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije u saradnji sa lokalnom samoupravom Pirot. U ovu radionicu uključuje se ovog puta i policijska uprava u Pirotu. Dakle, cilj radionice je da se malo porazgovara sa osobama starijima 65 godina o bezbednosti u saobraćaju, s obzirom da su oni najugroženija kategorija učesnika u saobraćaju. Prema statističkim podacima, u poslednjih 5 godina 8 poginulih od ukupno 22 iz ove starosne kategorije. Uglavnom je iz tog razloga u saobraćajnim nezgodama što vozači motornih vozila čine brojne propuste. Kada je u pitanju nasilje, to je nezaustavljen ispred pešačkog prelaza, neustupanje prava prvenstva prolaza na pešačkom prelazu. Van nasilja, to je vožnja pod uticajem alkohola, pod uticajem psihoaktivnih supstanci, u umornom stanju, prekoračenje brzine, brojne pogrešne radnje od strane vozača motornih vozila. Ali sa druge strane treba priznati, i toga treba i oni da budu svesni, da osobe starije od 65 godina prave brojne propuste u saobraćaju zbog svog psihofizičkog stanja u skladu sa godinama. Ona slabije čuje, slabije vide, slabije koordinacija pokreta u saobraćaju, tako da i na njihovoj strani postoji veliki broj propusta. Dakle, to su prelasci preko kolovoza van obeleženog pešačkog prelaza, prelaza kada je crveno svetlo na semaforu, kada su u pitanju biciklisti, u 95% slučajeva ne koriste svetla na biciklu, samim tim su neuočljivi, odnosno nevidljivi u saobraćaju, i drugi propusti koji mogu da dovedu do opasnih situacija i saobraćajnih nezgoda. Dakle, samim tim cilj radionice je da mi stavimo sada sa strane ponašanje vozača motornih vozila, a da ovoj kategoriji učesnika u saobraćaju na neki način ponovo ukažemo koje to oni propuste prave i kako da se ponašaju, kako bi bili vidljivi i na kraju krajeva bezbedniji u saobraćaju.